Veoma važna 2 boda protiv vrlo nezgodne ekipe Banatskog Karlovca. Pobeda koja je vrlo bitna za podizanje ekipe u jednom psihološkom smislu. Posle poraza u Mokrinu, gde smo se stvarno junački borili, malo smo i grešili iz te prevelike želje, ali na kraju smo ipak svojim kvalitetom dokazali da smo bolji od domaće ekipe. Šta ja kažem, publika je videla jednu raznovrsnu igru, punu trčanja, dobre odbrane, čvrste i sa jedne i sa druge strane, ali mislim da smo trenutno kvalitetni i da trenutno zaslužujemo ovo što stoji na semaforu. Koliko je ova pobjeda važna za vašu ekipu? Pa vrlo važno, kao što sam rekao, mi na početku sezone smo imali neku predstavu da ćemo ići na neko mesto od 1. do 3. mesta, da ćemo biti plasirani i posle 2 poraza, jedno kući na prvom kolu i sad posle Mokrina, malo smo se spustili, ali evo ova pobjeda nam nanovo daje krila da i dalje učestvujemo u borbi za taj najviši plasman. Da li će to baš biti prvo mesto, ne bih obećao, ali svakako da će to biti u vrhu tabela. Dobroveče, evo nas u Jabuci. Nakon završene utakmice Jabuka i Banatski Karlovac u večitom derbiju ekipa Jabuke je izdejstvovala pobedu. Tu smo sa igračem Jovanovskim Miroslavom koji će nam reći impresije o ovoj utakmici. Pa što da kažem, kao i uvek, ekipa Karlovca dobro poznata, neprijatna, iskusna i pripremali smo se cijele nedelje i malo smo se pribojavali ove utakmice, malo nastupaju u izmenjenom sastavu, što je moglo negde onako da nas zavara, međutim evo pokazalo se da ni malo nije lako iako su došli podmlađeni i na kraju smo mi ipak uspeli da uz domaću publiku i našu dobru igru ostvarimo pobedu 3 razlike. Nakon ove utakmice ponovo ste se uključili u trku za viši plasman u prvoj ligi. Recite mi kakvi su budući planovi Jabuke? Pa budući planovi Jabuke kao i uvek da se ide što više i da pokušamo da ostvarimo što veći rezultat, pa sad za koliko to bude bilo dovoljno, dotle ćemo dogurati. Kakva je trenutna atmosfera u ekipi? Atmosfera u ekipi je mnogo dobra. Zato što nekako smo se spojili onako nakon prošle godine kada smo veoma jako trenirali i to se tek sada odrazilo i sada ja mislim da postajemo sve bolji, sve složeniji i sve borbeniji i da sve više činimo nešto se zove ekipa. Imate novog trenera, pa evo sad je već 5. kolo i kako se novi trener uklopio u relativno mladu ekipu Jabuke? Mi se još uvek uklapamo sa našim novim trenerom, ja bih ovom prilikom čestitao prvi put javno na evo sada već 3. pobedi. Čestitao bih mu i na nova 2 poraza jer su zaista bile jake utakmice i šta da mu kažem da nastavimo i dalje ovako da radimo i da mu poželim sreću kao i svojim saigračima i sebi pa da vidimo dok ćemo dogurati. Hvala Miroslave. Hvala vama.